Zato što naša katedra nije ex-katedra. Sama zarađujem za svoje znanje. Upala sam na budžetnom državnom, ali ovo je moj izbor. Naši profesori su napisali mnoge stručne knjige, ali mi ne moramo da ih kupujemo. Uostalom, to i nije jedina stručna literatura koju koristim. Zato što su cijene iste za sve ljude iz bivše Juge. U našoj studentskoj službi su efikasni, brzi i uvek dostupni. I studentkinja i mama. Studiranje novinarstva je kvalitetnije u ovakvim uslovima. Posao nisam našao preko veze, već po preporuci profesora. A za najbolje studente, školarina na račun fakulteta. A ti častiš? Pa dobro, ajmo.